strašni zmaj Zekan. Hajde ponovo da igramo ružičastu princezu. Ostoja naprosto obožava tu predstavu. Dosta s princezama, molim vas. Treba nam avanturistička predstava s herojima. I magijom. Treba nam priča koja će svima da se dopadne. Hej, šta je to? Priča o princu i zmaju. Davno živeše prelepa princeza. Ha? Koju je u zarobljeništvu držao neustrašivi zmaj. Zmaj! Zmaj je bio toliko zastrašujuć da se niko nije usudio da spase princezu. Sve do dana kada je hrabri princ, pa to sam ja, odlučio da spase princezu. Princ je imao prijatelja čarobnjaka. Jeste li rekli čarobnjak? I rekao je princu da može da porazi zmaja svojim najjačim oružjem. Mačem! Ne, konjem. Čarobnjak je začarao konja i učinio ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Hoće li princ Bane da me spase, prelepu princezu? Zmaj je izašao iz pećine da se suoči s princem. I ma koliko zmaj beše brz, princ je bio mnogo brži. Zmaj se toliko umorio da je zaspao. I princ je uspeo da spase princezu. Ovo će da bude sjajna predstava za Ostoju. Dakle, Ruža je pripovedačica. Ja sam čarobnjakinja, Bane je princ, Stana je princeza. Ko će da bude zmaj? Ja! Da nisi premali? To nije istina, zar ne, Ružo? Ja sam videla prave zmajeve i oni su ogromni. Pravi zmajevi, Plavka? A šta je sa tobom, Edonjo? Hoćeš li da budeš zmaj? Nipošto. Ja gradim pozornicu za predstavu. Ako Zekan želi da bude zmaj, neka tako i bude. Jubi! Ali nemamo kostim zmaja. Nema veze, napravit ću ga. Ja ću da ti pomognem. Znam tačno kako zmajevi izgledaju. Hej, ne troši toliko lepka. Treba mi za štapić. Ali, Plavka! Ovo će da bude moj magični plašt. A ti uzmi onaj materijal za sebe. Krofne boli! Hej, šta to Medonja namerava? Pravi pozornicu za predstavu. Ruža i drugari pripremaju pravu predstavu. Mislim da se zove Princ i zmaj. Kaso glonci, Medonja. Bane je princ, Stana je princeza, a Zekan će da glumi zmaja. Zekan? Zmaj? To je teška uloga za malog zeca. Moćni čarobnjak Plavka je začarala konja princa Baneta i učinila ga najbržim u čitavom kraljevstvu. Abraka, zumka, konjaka, vizaka! I princ Bane krete u potragu za zmajem. Za zmajem! Moćni zmaju! Tako si velik, veliki, moćan. Zekane, treba da deluješ zastrašujuće. Tako bi bilo da neko nije uzeo moj rep. Trebalo mi je materijala za štap. I pravi zmajevi su ogromni i bljuju vatru. I zmajevi postoje. Ne brini, Stano. Zmajevi su plod mašte. To ti misliš? Pravi ili ne, zmajevi izgledaju zastrašujuće. Oprosti, Zekane. Naći ćemo rešenje. Dovoljno sam velik da bih glumio zmaja. Vidjet ćete, drugari.
ovde me niko ne vidi, napravit ću najbolji kostim zmaja na čitavom svetu. Sjajno, drugari! Sve je spremno za našu predstavu. Zahvaljujući Cvrkiju i mi. Mislim da je vreme da počnemo. Kostim je konačno gotov. Ništa ne vidim. Skinut ću masku. Zaglavio sam se. Opomoć! Možda da se nekako izmigoljim. Gde sam? Au! Ovuda. Mislim. Jeste li spremni? Zmaj još nije stigao. Pitam se kud je Zekan odlutao. Ja sam za sve kriv. Nije trebalo da mu kažem da je premali. Hajde da ga potražimo. Zekane! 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 U pomoć, drugari! Zaglavio sam se! Oh, Zekane? Pomozi mi, plavka! Oh, wow! Zmaj! Uhvatio je Zekana! Ne brini, Zekane! Spašću te! Idem po pomoć! Bane, u pomoć! Pravi, veliki zmaj je uhvatio našeg Zekana! Šta? Sigurna si? Brzo, idem po drugare! U pomoć, drugari! Oh, plavka je u pravu! To je pravi zmaj! Spasit ću te, Zekane! Hej, ostavi Zekana na miru! Bane, jesi li to ti? Zekane, spašću te! Ne brini! Napravio si sjajan kostim, Zekane. Bio si u pravu, Bane. Zaista sam premali. Zmaj može da bude neko ko je makar 4 puta veći od mene. 1, 2, 3, 4 4 puta veći. Tako je. Zekane, pošto si napravio najbolji kostim, zar ne želiš da budeš najbolji zmaj? Da, ali... Mi ćemo da ti pomognemo. O, ovo je fantastično! Bićeš najbrži princ na čitavom svetu. Hvala ti, mudri čarobnjače! Tako je princ Bane na konju otišao da sretne strašnog zmaja. Šta je to bilo? Bravo! Spasi me, hrabri prince! O, naravno! Bez straha, lepa princezo! Čuvaj se, prinče! Bez straha! Najbrži sam na svetu! Bravo, kroplje! Zmaj se približava! Ne brini, Cvrki! Zmaj je veoma umoran! Bravo, prinče! Zmaj je konačno zaspao! Hrabri princ Bane me je spasao! Živeo nam zmaj Zekan! Najbolji zmaj na čitavom svetu! Uz malu pomoć mojih prijatelja! Drago mi je da je predstava bila uspešna. Zar ne, Zekane? Zekane? Ej! Zaglavio sam se! U pomoć! Da, Zekane, za to služe prijatelji.
Ružina predstava. Hajdemo, Zekane. Mogu li ja danas da vozim, Ružo? Neki drugi put. Treba da krenemo. O, nije fair! Ti si uvek glavna! 103, 104, 105... Ej, sastavljaš motor! Šš! Zašto je to tajna? I šta to prebrojavaš, Medonjo? Igram se žmurke sa nestašnim medvedićem. Žmurke! O, pa zašto onda ne ideš da ga tražiš? Pa, ne, da, pokušavam da mu odvučem pažnju dok ne sastavim motor iznenađenje. Evo. I dalje broji, medvediću. Kako sada ga sastavim? Može i da si igra sa nama. Jesi li sigurna, Ružo? Naravno, neće nam smetati. Zar ne, Zekane? Ne, neće nimalo smetati, Ružo. O, hvala vam. I kada sve bude spremno, naći ćemo se na brdačetu kod ostrije. Stigli smo. Igraj se čime god poželiš. Hajde da se igramo na polju! Ne brini, Zekane. Sve je pod kontrolom. Oja! O, slagalica! O, ne! Ipak treba da idemo na polje! Lopta! Ružo, Zekane, šta se događa? Medonja priprema iznenađenje za medvedića. Zato je sada u našoj igraonici dok Medonja ne završi. Ali od igraonice ništa neće da ostane ako ovako nastavi. Izgleda da sam došla na vreme. Znam sve o ponašanju malih medvedića. Zaista, Stano? Naravno. Imam medu. Pa što da radimo, Stano? Meda najviše na čitavom svetu. Voli da se ljulje na ljuljaškama kraj jezera. Ljulja! Hajdemo, medvediću. Medvediću, nemoj to da radiš. Meda voli da se ljulja, a ne vrti. Da, ljulja! Medo! O, Medo, jesi li dobro? Ljulja! Izgleda da ovo baš i nije bila dobra ideja. U redu je, Zekane. Rešit ću ovo. O, u redu. Ako ti ne treba moja pomoć, možda treba Medonji. Polako, ako ovaj deo ide ovde, kuda ide ovaj drugi? Zdravo, Medonjo! Kako napreduje motor? Nije loše, Zekane. Zar točkovi ne idu ispod, a ne od dozgo, Medonjo? Da, tako je. Celo uputstvo mora da je pogrešno. Mislim da si ga obrnuo. Hvala ti, Zekane. Kako je medvedić? Sve mu brzo dosadi. Nije mu ni malo dosadno. Da vidimo. Medvediću, kuda si ti krenuo? Medonja! Ne! Kakva je to buka? Medonja sprema iznenađenje za medvedića.
Zato mu odvraćemo pažnju dok Medonja ne završi. Rau! Obožavam decu. Pogledaj, žiriće svuda idu sa mnom. Hop, hop, hop! To važi za male žirove, ali ne i za male medvede. Da igramo fudbal, medvediću. A znam nešto još zabavnije. Rau! Kreni sa mnom, medvediću. Hop, hop, hop! Aha, evo nas. Lavirint. Slušajte me dobro. Eto nevolje. Medvediću! Izgubljen. O, ne. Ne brini. Plavka će da preleti i nađe te. Ne mrdaj nikud. Medvediću, gde si ti? Medvediću! Medvediću! Hej! Medvediću, kuda si krenuo? Medonja! Zaustavi ga! A ti, neposlušni medvediću! Rekoh vam! Svi dečaci su tako nestašni. Hajde, medvediću. Lopta! Ne treba da držiš loptu, već da je šutiraš. Jupi! Jupi! Puca i pogađa! Ne, nije. Ni tapkanje lopte nije dozvoljeno. O, ne! Izgleda da čuvanje male dece nije tako jednostavno, Bane. Zašto Medonji treba toliko vremena? Ko zna? Još malo. Gotovo. Hvala ti, Zekane. O, jedva čekam da medvedić ovo vidi. Idem da kažem drugarima da je gotovo. Ružo? Medvediću? Izgleda da ih je mališan iscrpeo. Ružo, Medonja nas čeka na brdašcetu. Hajdemo, iznenađenje za medvedića je spremno. Izgleda da sam zadremala. Oprosti, Zekane. Ne mogu da brdašceta. Premorena sam. I ja. Šta? Gde sam ja? Kako ćemo da brdašceta ako im se spava? Prepusti meni! Bane, gde su nam kacige? Zekane, šta nameravaš? Zekan Daksi dolazi po vas, za ti li čas? Drži se stano! Medonja! Još samo malo, medvediću. Izvoli, medvediću, tvoj prvi motor. Motor! Znate, nikad se nisam vozio motorom, ali voleo bih baš jedan takav maleni motor. Vozi! Hajde, Ružo. Šta čekaš? Ružo! Šta je bilo, Zekane? Zar nećeš ti da voziš? Da, ali zar nisi ti glavna? Nekad i ti treba da odlučiš. Na kraju ti si doveo drugare na brdašce. I to na moje brdašce. Bravo, Zekane. Vozi! Spremni, pozor, sad! Znaš, Ružo, možda treba češće da odlučujem. Brži s puta, Ružo, odmah! Možeš da odlučuješ, Zekane, ali ne budi tako grub. Oprostite, medvediću,
gledaj kuda voziš.